Na koga li će dete da liči? To se pitaju svi budući roditelji, iako neki to nikada neće da priznaju. Dušica je majka troje dece i interesuje nas kako su podeljena, odnosno šta su povukle na nju, a šta na oca. To će proveriti Sofija i reći nam, Sofija, na koga deca liče? Da je genetika čudo, uverila sam se upravo sada, jer moja tri današnja sagovornika, Ignjat, Ognjena i Despot, iako postoje razlika u godinama među njima, nestvarno liče. A pitat ćemo njihovu mamu Dušicu da li je to zaista tako i koliko često vam ljudi govore da liče i kolika je razlika u godinama između njih. Pa često mi to govore, ali zapravo kad bolje razmislim, kad su sa mnom, kogod nas sretne, ja, oni su isti ti, skoro su preslikani, ti uopšte ne liče na tatu, a kada su sa tatom, svi kažu da su isti tata, tako da mislim da je sve to pomešano, da liče i na mamu i na tatu, što je i normalno i očekivano. A što se tiče razlike u godinama, između Ignjata i Ognjene je razlika 2 godine i 2 meseca, a isto tolika razlika je između Ognjene i Despota 2 godine i 2 meseca. Bliski su tu s godinama, imaju slična interesovanja, što bi babe rekla, jedno drugom su do ušiju, pa možda zato ljudi imaju utisak da liče. Ja lično ni nemam toliki utisak da oni liče, karakterno su različiti, imaju slične stvari, imaju nešto što je različito. Ja ne bih rekla da toliko liče, ali sudeći po okolini i ljudima koji nas poznaju i sreću svakodnevno, svi kažu da zaista liče. Šta to imaju na tatu, a šta na vas i kada su fizičke karakteristike u pitanju i kada je karakter? Pa fizički više liče na tatu, što mi je mnogo drago, a karakterno više liče na mene, pogotovo Ignjat. Ignjat, pogledaj me jedno. Šta ti imaš kao mama? Rupice na obrazima i osmeh ima kao ja, mada to ovako ne vidim, više to vidim kada gledam njegove vide, mimika lica, način na koji se smeje, baš liči na mene, ali to vidim samo u videima, ovako uživo ne vidim. Za Ognjenu svi kažu da isto ja, ja to uopšte ne vidim, po meni više liči na moju sestru. Ja nemam slike kad sam bila mala jer desio se rat pa nije bilo slika, ali imamo slike od moje sestre koja je 11 godina mlađa od mene i kada te slike uporedim kad je Milica bila mala i ona zaista liče. Tako da, svi kažu za Despota da je isti Ognjena zato što ima plave oči, ali kad gledam slike i kad upoređujem, Despot zapravo više liči na Ignjata, samo je mršavija verzija Ignjata i sa plavim očima. Samo Ignjata ima smeđe oči, a ovo dvoje imaju plave. Da li ste primijetili možda neke osobine koje nisu od vas i supruga, nego možda od bake, deke, ujaka, strica? Ja često umem da se našalim. Našla sam crnog muža jer volim crnu kosu i smeđe oči i rodim troje deci i svi plavi na njegovu babu. Tako da Ognjena i Despot su nasledili plave oči upravo na babu njihovog tate. Koliko smatrate da je genetika bitna u odrastanju i koliko utiče na neke stvari? Pa, nisam nešto toliko razmišljala o tome. Ima udela genetika i karakterne crte. Deca se s nečim rađaju, a nešto je opet do vaspitanja, tako da vidjet ćemo, vreme će pokazati da li je genetika i koliko je uticala. Da li sada možda postoje neke crte koje vam, genetičke crte koje vam smetaju, a neke koje baš volite kod njih? Pa nešto što mi smeta, ne, a ono što baš volim je ujedno nešto što mi je najteže i što je nasljeđeno od mene, to je ova moja jedna jedina ćerkica nasledila od mame, to je upornost i istrajnost, to je za nju veoma dobro, a za roditelje to najteže. Ima i ona izreka, kad primetite da dete liči da ima vaše karakterne crte, to je, s tim se najteže nosimo i jeste zaista tako, uporna i istrajna i ne odustaje. Tako da sa tim se najteže nosim u roditeljstvu, ali to ne bih menjala jer znam da je to dobro za nju. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, videli ste i Ognjenu i Despota i Ignjata i verujem da ćete i vi zaključiti da oni poprilično liče, kao što smo se i mi sada uverili, tako da genetika je čudo. Jeste, Sofija, genetika je čuda. Sada ćemo to i da potvrdimo. Hvala ti. Da li će oči deteta biti svetle ili tamne? Hoće li njegova ili njena kosa biti talasasta ili ravna? Na to najčešće pomislimo kada govorimo o genetici, ali postoji drugi niz stvari koje možemo naslediti od roditelja, a nisu vidljive na prvi pogled. O tome danas razgovaramo sa doktorom Slobodanom Davidovićem sa Instituta za biološka istraživanja. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našao. Ajde da kažemo za početak, šta je to što je najočiglednije što možemo da nasledimo od roditelja, od oca i od majke? Pa dobro, da kažemo, sve mi nasleđujemo i od oca i od majke, samo je pitanje koliko su te osobine koje mi nasleđujemo vezane čisto za genetiku, a koliko učestvuje i sredinski faktori u obrazovanju tih nekih osobina. Naprimjer, imate kvalitativne osobine poput boje očiju, boje kose, boje kože, koje nasleđujemo od roditelja i to je direktno njih, to ne može da se menja sa sredinskim uslovima.
osim kad idete na more pa dobijete tamni ten. Ali to su te neke sezonske promjene. Ali generalno boja očiju, boja kose i boja kože, što sa sigurnošću možemo da kažemo, da nema upliva drugih faktora. Dok zapravo kod nas, a i kod drugih živih organizma, za većinu osobina utiču i sredinski faktori. Tako da nije to baš tako jednostavno. Također imate i neke osobine za koje je odgovoran samo jedan gen. To je jako mali broj osobina kod nas. Uglavnom veći broj tih osobina definiše veći broj gena. I različite interakcije između tih gena dovode do različitih tipova osobina. Ali čekajte, evo sad ste rekli da bi dete moglo da povuče boju kože, boju kose i boju očiju od roditelja. Šta se dešava kad imate dva tamnija roditelja, u smislu tamne kose, tamnih očiju, a rodi se dete svetle kose, svetle puti i svetlih očiju? Da, može da se dogodi, zato što imate različite tipove odnose između tih genetičkih varijanti određenog gena. Znači imate dominantne gene, odnosno dominantne varijante jednog gena ili recesivne. To je, na primjer, baš boja očiju, boja kože, boja kose, gde je dominantna boja, to je alel, odnosno genetička varijanta koja je dominantna, je tamnija. Tako da imate roditelje koji imaju tamnu, tako ste rekli, boju očiju ili kose. I u stvari u svakom od nas postoje dve kopije jednog istog gena. Znači imate kopiju koju ste nasledili od oca ili kopiju koju ste nasledili od majke. Kada su te dve iste varijante gena, onda će i svi potomci imati iste te varijante gena. Međutim, može da se dogodi da otac i majka imaju dve različite varijante jednog istog gena, od kojih je jedna dominantan, a drugi je recesivan. E, to se događa u ovom slučaju. Kada imate roditelje sa tamnom bojom očiju i kose, gde su oni zapravo, to se u genetici zove heterozigot, dakle imaju dominantnu varijantu gena i recesivnu varijantu gena. I onda se dogodi da, kada se prave ove polne ćelije, da jedna ćelija pokupi recesivni oblik gena od majke, to je jajna ćelija, i spermatozoid od oca isto pokupi recesivni oblik gena i onda kad se spermatozoid i jajna ćelija spoje, dobit ćete embrion sa obe kopije recesivnog oblika, dakle dobit će se dete sa svetlim očima. U tom slučaju ne mora odmah da se poteže za proverom očinstva, može da se uradi prosto da se vidi da li dete liči na nekoga, samo je svetla puti. Tako je, da. Samo može da se ide kroz porodičnu istoriju da se vidi da li je neko od baba ili deda imao svetla oči. Između ostalog, da zakoračite malo dublje. Pričali smo pre neki dan o porodičnom stablu, vodite račun o porodičnom stablu, onda ćete znati odakle vam plavo dete, a vi ste crni. Također, jedna od onih, mi to volimo da kažemo babske priče, ali to je nešto što se primenjuje kod nas kroz istoriju i praktično nam je ušlo u kulturu, a to je da kada se gleda se koliko će dete biti visoko. E sad, ono što je meni poznato, to je da dete treba da bude otprilike u visini nekog od roditelja. Najčešće je to čak i između oca i majke, ali zahvaljujući kvalitetu života, ajde tako da kažemo, može da premaši ta neka očekivanja. Babska priča je da ako se meri dužina potkolenice, odnosno, pardon, butne kosti, vi možete da utvrdite da li će dete biti visoko, pa čak možda i da predvidite, neki se bavi vrlo preciznim predviđanjem, da li će biti 1,80 ili 1,85. Hoću da kažem gotovo u centimetar. Da li ima istinu u tom? I ima i nema, zato što je visina jedna od tih osobina na koju dosta utiču sredinski faktori. Dakle, vi od svojih roditelja nasleđujete određenu predispoziciju, odnosno određeni, da kažemo, potencijal koliko ćete visoko da rastete. Kao što ste rekli, najčešće se dobije potomstvo koje visine između oba roditelja. Često, ako je muški potomak, dostići će visinu svog oca. I nije samo, da kažemo, jedan gen koji utiče na to koliko će osoba biti visoka, već imate interakciju više različitih gena. I opet tu sad dolazi do kombinacije da li su ti geni dominantni ili recesivni, da li će kombinacija ta dva gena dati neki intermedijarni, ono neki među fenotip, da kažemo. Tako da je sve to vrlo komplikovano. Ali da, u antropologiji merenje dužine butne kosti se zapravo i koristi za utvrđivanje koliko je neka osoba visoka ili ako naiđu prilikom arheoloških iskopavanja na kosti deteta, merenje butne kosti, mogu da predvide koliko bi to dete zapravo bilo visoko da je dostiglo punu zrelost. Tako da, kao što rekao, i ima i nema. Sve zavisi od toga koliko ćete tokom svog odrastanja imati dostupnih ovih hranljivih sastojaka, koliko je kvalitetan život, da li ste se bavili sportom, kakvu ste hranu imali i tako to.
Drugim rečima, ispravna je odluka nekih starih generacija da decu u 9 teraju u krevet. Da. Ima istine u tome. Da. I naravno da piti mleko do određenog doba starosti, jer kalcijum je sastavni deo rasta kostiju. Kada pričamo, znate kako volimo da se hvalimo? Kad se rodi dete, onda neko kaže liči na mene, liči na mamu, pa na koga više liči. Međutim, takođe ima i ona priča da devojčice zapravo više liče na tate, a da dečaci više liče na mame. Da li je to primenljivo? Pa u principu to je čest slučaj. Uh-huh. Sad, kao što sam već napomenuo na početku, mi od roditelja nasleđujemo po dve kombinacije gena. Znači jedno od oca i jedno od majke. Tako da mi zapravo nasleđujemo sve od oba roditelja. Sad, kako će se dete razvijati, na koga će više ličiti, zavisi od više različitih interakcija gena. Ono što razlikuje braću od sestara jeste da muški potomci imaju X i Y hromozom, dok ženski potomci imaju samo dva X hromozoma. I to je ta neka osnovna razlika koja zapravo i čini osnovu između dva različita pola. Međutim, nije to da su ti hromozomi koji se zovu polni hromozomi samo značajni za razvoj pola, već često dolazi do interakcija tih gena sa drugim genima iz našeg genoma koji utiču na to kako ćemo da izgledamo. E sad, pošto muškarci, odnosno muška deca od oca nasleđuju Y hromozom, a X od majke, vrlo je verovatno da zbog toga i te interakcije gena sa X hromozoma koji su oni dobili od majke, zapravo i liče više na majku. Dok ženski potomci dobiju jedan X hromozom od oca, jedan od majke i tu sad sve zavisi kako će da dođe do kombinacije različitih hromozoma tokom razvića. Zato što ono što isto odlikuje i muški i ženski pol jeste da smo tokom odrastanja kod nas je aktivan samo jedan X hromozom. Kod muškaraca očigledno zato što imamo samo jednu kopiju, a kod ženskog pola se jedan od tih hromozoma X inaktivira. E sad, pitanje je da će se inaktivirati X hromozom koji je potekao od majke ili od oca. Tako da je vrlo verovatno to nešto što može da utiče na to da li će ćerka da liči na oca ili na majku, a sinovi pa vrlo često zapravo i liče na majku. Liče na majku. Da li možemo da nasledimo kreativnost ili da li možemo da nasledimo neki talenat? Vrlo konkretno, recimo, evo, deca Novaka Đokovića, da li po pravilu nasleđuju talenat za sport, da ne kažemo za tenis, da ih prosto ne ukalupimo? Da li bi, recimo, deca Stefana Milenkovića po pravilu trebala da naslede talenat za muziku? Ono što oni nasleđuju jeste predispozicija. E sad opet, to zavisi od kombinacije gena koje će da naslede od oca i od majke. Postoje neka novija istraživanja koje pokušavaju da utvrde koje su to varijante gena i koji su to geni koji mogu da se povežu sa određenim vrstama talenata. Naravno, to sve zavisi od toga koliki će broj jedinki širom sveta da bude analizirano. Što imamo veći skup podataka, bolje je neka predikcija. Tako da već sad i na Institutu za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo možete da uradite taj neki test, da vidite da li će vaše potomstvo imati neke predispozicije da bude dobar sportista, dobar umetnik, muzičar, šta god. Dakle, te neke predispozicije mi svakako nasleđujemo od naših roditelja. Opet je pitanje sredinskih faktora koliko će taj potencijal zapravo da se ispolji. Koliko ćete ga razvijati, tako, između ostalog. Kako izgleda testiranje? Sad, verovatno mene ste zainteresili, pa pretpostavljam da ljudi koji gledaju su takođe zainteresovani sad za to. Pa treba da idete kod njih. Sad nisam siguran da li tamo vam vade krv ili samo donesete krv na analize, ali odatle se, dakle, da kažemo, uzima, izoluje DNK iz uzoraka krvi i onda se analiziraju ti geni koji su sad po trenutnim saznanjima prepoznati kao geni koji utiču na ispoljavanje takvih vrsta karakternih osobina. I onda se oni sekvenciraju, na kraju se to analizira, poredi se sa već postojećim bazom podataka i dobije se neka procena otprilike da li vaše dete može da bude sledeći Nikola Tesla ili Novak Đoković. Da li bi tu mogla da pomogne, recimo sad vrlo konkretno pitanje, da li može da pomogne kada je zdravlje u pitanju? Da, apsolutno, da. Zato što sve ove naši odgovori na te zdravstvene pritiske su zapravo definisani našom genetikom. Jedino na što, kažemo, što se tiče našeg zdravlja, što
nije rezultat genetike, jeste kada obolimo od virusa ili, mislim, to je te bolesti koje nam daju virusi ili bakterije. Međutim, odgovor na te parazite, odnosno infekcije, je opet definisano našim genima. Tako da, generalno, kad pogledate, zapravo geni nam definišu sve. Drugim rečima, kada bi sada neko hteo da sazna, bez obzira da li ima decu ili ne, ako već ima decu, mogao bi da ode da uradi analizu krvi. Deteta. Da. I da sazna sa čim bi dete moglo u budućnosti da se bori kada je zdravlje u pitanju i da predupredi neke od tih stvari, ako sam vas dobro razumeo. Da li je krv najbolji pokazatelj pripadnosti nekom od roditelja? U smislu, da li su krvne grupe definitivno jedan od najboljih ili možda čak i najbolji pokazatelj da li je dete vaše ili nije? Pa, to je jedan od tih, da kažemo, starijih načina utvrđivanja očinstva. Može on svakako bez problema da pokaže da li su roditelji roditelj od tatog deteta, to je da li je otac roditelj, dobro, za majku se to vrlo često ni ne sumnja. Međutim, sve je podložno interpretaciji. Ako se pravilno interpretira, ne možete da omašite. Imali smo slučaj sa Charlie Chaplinom i njegovom suđenjem za očinstvo, gde su, nažalost, na sudu pogrešno interpretirali te podatke. Iako sad studenti biologije dobijaju taj slučaj da ga na vežbama genetike i svi onog prepoznaju da je to bilo zapravo greška u procesu, u sudskom procesu, iako su podaci i analize krvnih grupa pokazali da Charlie Chaplin zapravo nije otac tog deteta. Ali iskorišćeno onako kako je nekom u tom trenutku. Da zaključim onda da je možda bolje neka pitanja ne postavljati kada je genetika u pitanju. Da. Mislim, što se tiče očinstva, opet na Fakultetu za biologiju imate centar za genetiku koji zapravo radi očinstvo. Oni ne koriste krvne grupe, koriste neke druge genetičke markere koji su još sigurniji i slabije su podložni lošim interpretacijama. Kao što sam rekao, neka pitanja možda bolje ne postavljati. Hvala vam, gospodin Davidović, najlepše na gostovanju 150 minuta.